Da, ima situacija, baš što ste rekli, maksimalna manipulacija danas je postala normalna stvar u svakodnevnici života, zato što, evo sad upravo, samo pošto trenutno je najsvežije ovo u Ukrajini što se dešava, da od 2014. nešto se dešava i da se bukvalno formira nacistički vod, nacistička vojska u nacističkoj zemlji, gde su na hiljade, hiljade, mogu reći, civila stradali, na hiljade dece ubijeno i sve. I niko nije pričao o tome, ceo svet je ćutao o tome dok se to dešavalo u Ukrajini, u Donetsku, u Luganskoj. Niko nije pričao stvarno o tome, nikoga nije to zanimalo, čak šta više, nigde se nije to pojavljivalo. Dok su Rusi govorili da se to dešava, niko im nije verovao. Sada kada je Rusija izvršila, da kažem, tu specijalnu operaciju u Ukrajini, sad odjednom ceo svet je na strani Ukrajine. Sad odjednom svi, jaoj, vidite šta rade, to je sramota, jaoj bože, pa što je to trebalo, zar to nije moglo neko da se spreči, a nisu se vratili 8 godina unazad da vide odakle se to počelo, da su nedužne ljude spaljivali, bukvalno spale čoveka, pogode ga molotov koktelom, zapale ga, gde su silovali maloletnu decu, gde su radili svašta, ne daj Bože, gnusne stvari, da ne pominjem koje, jednostavno to je svet tolerisao, to nije stvarno nikoga zanimalo. Ali misliš da se svet tu nešto pitao? Pa nije, ali opet kažem, opet ona podsvest čoveka kao osobe treba da bude tu da jedni druge podržavamo, jedni drugima da pomognemo, jednako da ta istina raspozna stvarno tu svetlost, jer mi se trudimo kroz ove podcaste i kroz sve da ljudima što bliže približimo istinu, da znaju stvarno što se dešava oko njih, ali ljudi to ne akceptiraju, ljudi to ne žele da prihvate. Pa pitanje je da li oni koji snimaju podcaste, da li oni razumiju šta se dešava? Ti imaš danas mnogi analitičare koji komentarišu šta se dešava, ovo, ono i tako dalje. To je istina, ali na Da primjer. li oni razumiju šta je pozadina? Znaš, to je pitanje. Da li ukrajinski nacisti mogu da čine te zločine bez dozvole međunarodnih bandita? Ne. Pa naravno da ne mogu. Da li su komunisti mogli da čine one silne zločine koje su činili da nije bilo podrške međunarodnih terorista? Pa naravno da nisu mogli. Znači, sve ovo što se dešava u Ukrajini je napravljeno uz dozvolu međunarodnih bandita, međunarodnih terorista. Da li je to sukob između Rusa i Ukrajinaca? Ili su možda međunarodni banditi iskoristili tu mržnju koja postoji između Rusa i Ukrajinaca da naprave jedan žrtvenik gde će da uživaju u ljudskoj patnji? Mi sad možemo da pričamo o tome. Ja sam više sklon da verujem u ovo drugo. Razumeš? Znači, ti uzmeš, većina Ukrajinaca hoće da živi u miru. Većina Rusa hoće da živi u miru. Ne interesuju ih nikakvi ratovi. Isto kao što većina Srba hoće živi u miru i većina Hrvata hoće živi u miru. Ali oni se ne pitaju. Međunarodni teroristi uzmu Antu Pavelića, razumeš, koji ima jedan mali broj sledbenika, par stotina ludaka, isto kao Islamska država, nađu svuda, oni nađu dijabolike. Izazivaju sukobe, izazivaju incidente, izazivaju ratove. Jer ih oni podržavaju, nikada oni ne bi mogli sami da nešto urade. Nikada oni ne bi mogli da izađu na izbore. Ante Palić izlazi na izbore, ali on nikad na izbore ne bi mogao da izađe da nima nečiju podršku iz inostranstva. Kao što i danas, sve stranke koje izlaze na izbore, ali moraju da imaju nekoga podršku. I ulaze u skupštinu i tako dalje i tako dalje. Tako da, šta je poenta? Po meni, sukob u Ukrajini nije to sukob Rusa i Ukrajinaca. Rusi i Ukrajinci su ljudi sa kojima se manipuliše. Su ljudi kojima se manipuliše, koji strade u ovom svetu. Kao što smo mi stradali, kao što se manipulisalo, kad pogledaš našu istoriju. To su manipulacije stravične. I sa njima imati posla s međunarodnim banditima. Pogledaj Slobodana Miloševića. On je imao podršku Amerike. I on je njima verovao i zaleteo se da on brani ugrožena prava Srba na Kosovu. I u drugim delovima bivše Jugoslavije. I oni ga na kraju prodaju. I proglase ga za najvećeg bandita i ubiju ga u Hagu.
Tako su isto radili s Dražom Mihajlovićem. Tako će isto da urade sa svima koji sa njima tikve sade. Tako da, mi možemo se volimo Bogu za te jadne Ukrajince, za te jadne Ruse koji stradaju, ali oni ne mogu, ako oni hoće nešto da promene u svojim životima, da su pametni, ja pazite, ovo od 2014. kad su krenuli incidenti u Ukrajini, pa do danas, oni su imali 8 godina, kogod je bio pametan, da se dislocira negde u prirodu, brate. Da gleda svoja posla, da ne ulazi on u te priče, razumeš, to što priča taj Zelenski, ja njemu ništa ne verujem. On je glumac. I to vrlo nemoralan glumac koji je snimao perverzne scene i šta sve nije snimao, da ne pričam sad ovde da se gledocima želudac ne prevrće. Jedan vrlo nemoralan čovjek, glumac. Plus je jako bogat čovjek u zadnje vreme. 2,5 milijarde američkih dolara ima u američkoj banci. Vidi, ali šta je tu poenta? Znači, oni biraju tako neke dijabolike koji može da manipuliše sa čitavim ukrajinskim narodom, izmanipulisanim ukrajinskim narodom. Razumeš? Mene ne bi iznadilo da je on deo te neke priče i da on, razumeš, kad dođe u svoju kancelariju, kaže, brate, ali smo danas prolili krvi, a ovi glupaci, ova stoka, brate, ovaj glupi narod. To me ne bi uopšte iznenadilo. To su bolesnici koji uživaju u ljudskoj patnji. A pole kakve filmove snimaju, kakve serije snimaju. Da. Razumeš? Ne možeš ti da budeš danas poznat glumaca da si moralan. To ne može. Aj mi reci jednog poznatog glumca da je moralan. To je kod nas možda bilo, danas ćeš teško da nađeš. Tako da, to tako funkcioniše. I šta je poenta? Poenta je da se mi ne naločimo na te njihove medijske priče, nego da se sklanjamo iz sistema koji će da propadne. Da će, jel pazi, oni će da izazivaju sukobe i ratove svuda. I pomor. I glad, i pomor. Pazi, svi sistemi u gradu su direktno centralizovani. Mogu da izazovu, pa znaš ti, Rusija uopšte nije veliki proizvođač gledano u svetskim okvirima, nafte i gas. Naprimjer, Venecuela ima četiri puta veće rezervne nafte od Rusije. Od Rusije. Da ne pričam druge zemlje. I sad, rat u Ukrajini izazvao porast cena nafte na tržištu. Kakve su to nebuloze? Kakve veze ima rat u Ukrajini sa porastom cena nafte širom sveta? Istina. Kakve to veze ima, brate, da nema životnih namirnica, glad, ovo ono. Kakve veze ima rat u Ukrajini? Nema nikakve veze. Za nekoga ko ima mozak. Za nekoga ko nema mozak. Razumeš, on će da se navlači. I oni, rat u Ukrajini im je povod da oni izazivaju globalnu krizu. Ja tako to gledam. Razumeš? I neko ne rade svoj posao, mene ne interesuje. Ja ne pozivam ljude da izađu na ulice. Ja pozivam ljude da izađu iz gradova. Idite, brate, na selo, živu u prirodi, zanimate šta rade, kako oni manipulišu s ljudima, kako će da ih ubijaju. Oni će njih da izgladnjuju, oni će njih da muče glađu. I da iz svojih soba gledaju kako ovi umiru od gladi. Ove koji su doveli u gradove da kupuju stanove u Beogradu na vodi i po Beogradu i po svim gradovima sveta. Pazi, u vreme najveće krize ova korone, ovo ono, eksplodirala gradnja tih betonskih kaveza, razumiješ? I oni će iz svojih soba da gledaju kako ovi umiru od gladi. A ovi su ti dijabolici bez mozga, oni su ubeđeni da imaju sigurnu platu, sigurnu penziju, siguran posao, sve obezbeđeno, razumeš? I to je istina, to je istina. Tako da mi, da mi nasedamo na razumeš, to ti isto kao kad ti uzmeš da čitaš dnevnik Dijane Budisavljević šta se radilo u Drugom svjetskom ratu. Ti da bi razumeo dnevnik Dijane Budisavljević koja je spašavala decu iz logora, ovih nacističkih logora u NDH. Ti da bi razumeo njenu knjigu. Ti trebaš da pročitaš pre toga knjigu od Archibalda Rajsa, Čujte Srbi, da bi razumeo zašto se desio Jasenovac. Znači, jedna nebriga o deci, jedna nebriga o porodici, jedna nebriga o otadžbini, jedna nebriga o svemu što je moralno i uzvišeno, i posledica toga je Jasenovac. To je kao kad neko dobije kancer.
Razumeš? Kancer se dobije kao posledica nebrige o svom zdravlju. Ili o zdravlju svog deteta koje je obolelo, razumeš? Ali oni će reći, ne, nije to, to nema, razumeš? Roditelj gleda svojim očima kako mu dete postaje autistično posle vakcine. I ovi ga u domu zdravlja ubede da to nema veze s vakcinom. Jer je i ovim u domu zdravlja ispran mozak. I ti imaš jednu globalnu manipulaciju. I šta ti možeš? Samo da se sklanjaš. A da ti ispljaš krive drine. Pa ti roditelji što su im autistična deca. I te majke čija su deca nastradala. Ti ako im kažeš ovu priču, oni će da ti psuju majku. Oni će kažu marš bre sektašu, jedan konju, jedan lažovski. Dijana Budisaljević izlači decu iz logora. Izlači ona, koja nije majka toj deci, ona ih izlači. Izlači tu decu i izvuče i njihove majke. I pozove te majke i kaže, aj dođite da pomognete malo oko dece. Kaže, neću da pomažem ja pomažem samo oko mog deteta. To ti je slika savremenog čovečanstva. Čitaj dnevnik Dijane Budisaljević, ja sam tu knjigu objavio na srpskom jeziku i okrčio besplatno na internetu. Ne moraš da kupuješ, možeš da čitaš besplatno na internetu. Ja sam sve knjige koje sam objavio i prevode i moje je okrčio prvo na internet. Pa, znači, evo izvoli, informiši se. To ljude ne zanima. Retke pojedince. Zbog tih retkih pojedinaca mi pravimo ove podcaste. I ja pišem ove knjige, objavljam videe i tako da. Za te retke pojedince. Znači, ti imaš jednu globalnu manipulaciju. Ljudi to hoće. Ljudi trče na zapad. Pogledaj ti muslimani sa Bliskog istoka što beže pred strahotama rata. Sa njima se isto manipuliše. Njima je neko dao kintu, par hiljada dolara i rekao, idite u zapadnu Evropu. I neko s njima isto manipuliše. A oni jedva čekaju, brate. Pa čekaj, ti si musliman. Šta ćeš ti u zapadnoj Evropi? Pa zapadna Evropa je Sodom i Gomor, prijatelj. Šta ćeš ti tamo? Šta će... Trče, brate. Lova. Nemoralne žene. Razumeš, utakmice. Alkohol. Trče tamo, brate. Ajde, reci mi jednu zemlju u zapadnoj Evropi gde ima islamska osnovna škola. Nema. Imaju neke svoje, možda tu i tamo neka religiozna škola ko što mi imamo bogoslovije. Ali nemamo mi na zapadu. Možda na zapadu ima možda poneka bogoslovija, ali to su retke.